Ναι, εδώ πέρα τι είσαι. Ne znam što imam, imam sad još. A pište lopta, papuče. Lopta ili papuče? Lopta ili papuče, šta izbacu iduće dvoje? Loptica ili papuča, ma... Oba. Na nosi. Šta izbacimo, čime iduće izbacimo? Ajde, ajde, brzo, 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 papuča, jedan glas. Lopta, lopta, dva, dva, dva. Tri, dva, četiri, dva, papuča. Lopta, tri glasa.